sunce mi je tu baš. Ajde, pogodi, to će voziti kad treba. Pa manijak jebote. Arde, sad će ti soko skinuti na doktor, znaš šta? A? Vidi sokola. U autu ima klinčak jedan. Probavanje. Hoće ili neće? Kako lijepo leti ovo. 3D printer uopće nije to. Pa 3D printer je za kurac, kaj će? Vidi ga, ko po špagi. Zašto neće? Ma oće, samo ne znaš. Ali gud. Stabiliziram. Mala meć, nije došla crni. Kuraz ove crveni i ovi dva smosta. Uzeli njega to je tučica na ruku. I to ono za Sjeba banka. se. Koliko je to? 180 kuna. A je pita sve. A za jebancija, znaš koja, po hiži, no ti je, kaj djela što. Kako ti je dobra ova supa, je. Kuraz u glavu vlast sam ga odpetljaval i Ivan i curi mu jedno 3. Ujebati. Ili kad se zalovi, ili kad zave se zalovi na rešaka. Aha, Samo onda stane ostane. isti, gore. Koja, prova je živ. A mati živ kad pijem, ja da to ne isti. A ovako se vrti, ali ga primi isto. Sve. Prijem da... Ne, radi klinca i ovo. Znam ja kaj je to. Da ti se voko baš zaleti, prije na bi I da ostane raditi u oku. Si vadio onaj Van Bay? A ne, ali mislim ovo nema ti kaj. A? Leti ovako. Po glavi, super. A ne, Letjeli malo puno te bolje. petka, ono stane, i ono ništa. Sam dugo vremena. A, pokosi travu. Ga čudno vidi. Vrijeme je da pokosiš travu. Da, popravi vremena. Miran pa. Automatski Filip, a? A jesi dobar u sitku. Čovjek kamera. Da. Stand up kamera. Headcam. Nemoj okretat glavu, tam snimaš. Headcam, ko toilet cam. Samo headcam. Kaj se tak slabo vrti protiv? Ma nemam pojma, crko je jeba. Štedi baterije. Dva put je dva put. Krepava, otišao u fail. Možda mu je remen labo. Odi ga podseci mu. Poseci mu antene. Ima ovo na glavi, što mi pa baš da ga popelerao u lovi ne bi bilo dobro. Da, mjesto. Znači da mu prođi ispred glave, traži se utak. Da vikrite, da Ajde jebote, daj neki pyroflip, nešto, pa neće Protos vječno leti. Potrošit ćeš bateriju i pašće. Moj najgori dio. Na bilo će. Dobro je, čitav je.